sempre toca de Izvolite, Ranko, poslužite se. Ne znam da li sam skuvala kafu po vašem ukusu, ali ako je malo slađa, dobro. Pa evo ovako, ja sam rođena 1926. godine u Kruševcu. Potičem iz zanatlijske porodice. Krštena sam posle 7 godina, jer nisu htjeli da me primu u školu dok ne budem krštena. To je bilo uslov da dete bude kršteno. Mislim da za to vreme, to je bilo strašno. To je bilo nešto što ne možda se zamisli da dete ne bude. Moj mlađi brat i ja, ni otac nas nije htio da krsti. Mi to onda nismo razumeli zašto, iz nekih svojih uverenja. Nama od toga, verujte, ništa kasnije nije bilo moje, čak i posle oslobođenja. Tako da je moj otac morao čak i da ode i da ostavi moju majku sa troje dece, ovako, bez ničega. Ali, majke su uvek majke, izbore se do kraja. Mi smo imali jedno detinjstvo, lepo, siromašno, ali lepo, toplo, ljudski. Moje prvo saznanje o nekim predstavama, o nečemu što je značilo neko pokazivanje, to je bio cirkus. U Kruševcu je gostao neki veliki u ono vreme cirkus Royal. Bio na jednom velikom platovu, zvali stara vagu, stara čarši. Prvi put sam tad videla lava, tigra. Prvi put videla one gutače plamena, akrobate, ali najveća atrakcija, mi smo danima molili našu majku da nas pusti. Bili smo mirni, slušali smo sve, samo da nas pusti, da na skupi pare idemo, da nas troje smo išli, moja dva brata i ja. Najveća atrakcija za nas je bila, kad on bio jedan ovako čovjek od svojih 40 godina, jednu damu postavi na jednu dasku i sebi zaveza oči i počne noževima da je gađa. To je bio i strah, i čudo, nešto što mi u našoj mašti nismo mogli uopšte da se gledamo. I naše to gledanje cirkusa se završilo, lepo, mi smo sve srećni, otišli kući i naravno, cijelo vreme smo po tim događajem to gađanje noževa. I kad smo mi došli, kako nismo majku zatekli, majka negde otišla, oni su mene, dva brata, postavili na vrata, okrenuli me prema vratima i sve noževe izvadili i počeli da me gađaju. Možda nismo bili svesni toga. Mi smo hteli tu atrakciju da ponovimo. I naravno, moj mlađi brat mene ubodio nogu. Bože, te vriske, te piske, te krvi, to, ceo komšiluk je doleteo, šta je sve bilo, svi smo izvukli batine, to je nešto bilo, ali je to nešto, eto tako ostalo u mom detinjstvu, iz mog detinjstva, da ću ja to hvatno do kraja života pamtiti. Drugo moje sretanje sa opet takvom nekom atrakcijom je jedna moja priča školska. Ja sam bila ovako jedno slobodno dete, baš sam neki u komšiluku zvali jezičara naša škola, sve sam znala, sve sam htjela i tako da. Volila sam da se oblačim, tašne da nosim, cipele, svojstveno ženskoj deci. I mene odrede da recitujem, u stvari to je bilo da ispričam u priču kao neka baba Sara. I ja sam to vrlo lijepo ispričala, to je bila jedna stvarska priredba. I Boga mi meni malo da dostane taj nadimak baba Sara. Ona je pričala neku priču koliko sad se ja sećam, kako bi svako dete koje ima svoje ime moralo da ima ime jednog cveta. Ja sam recimo to i baba Sari bila zevat. Ja sam morala to čak i da pokažem kako svaka biljka izgleda. Zevak je, a treba ovako i tako da. Eto, to su neka moja onda razna igranja po dvorištima, pravljenje snaša, mladi i tako dalje.
Znači, od prvih nekakvih mojih, ja sam volela kroz taj ritual mog krštenja, volela sam nešto što se zove predstava. Kasnije sam se vrlo mlada uključila, ne znam ja, po nekoj inerciji, došla do Obraševića, sjećam se da je negdje pred kraj rata, ta prva predstava u Obraševiću bila zabranjena, zvala se Rudari, bili smo strašno, policija je zabranjena, to izvodila, ja sam to bila nešto, nešto beznačaj, ali sam bila akter te predstave. Onda je došao rat, onda sam ja opet malo nešto tako počela da se okupljaju amateri. Kruševac je od uvek imao jako amatersko društvo i dva pevačka društva, Obilić i Crna Lastra. To su bili sjajni pevači, moja majka pevala. U mojoj su familiji po majčinoj strani svi bili dobri pevači. Neverovatno. I tako da sam se uključila i u taj deo amaterstva. Onda sam imala sreću da budem baš u grupi sa Borom Mihajlovićem, velikim, velikim. On je prvu pozorišnu akademiju završio, to je sa Matom Miloševićem. On je bio i član Narodnog pozorišta, da, 19. i 23. ne znam koje godine biše. Pa se vratio da bude profesor u svoje rodno mesto Kruševac i tamo je počeo već da radi kao da osniva ta amaterska društva. Mi smo imali za vreme okupacije, radili, to je bila namena da se radimo za pakete da bi slali našima u zarobljeništvo. Onda je došlo, mogu da vam kažem, za vreme rata smo jako teško živjeli. Moja majci nije bilo ni malo, kad se troje dece bez plate, to. Zato ja kažem, majke su uvek heroji. Ja se sećam samo koliko to moje sećanje dopiru da kad se završio rat, ništa što se zove platno u našoj kući nije bilo. Jer je moja majka bila šnajderka i onda je to sjajno, na najbolji način radila od tog platna. Čak smo i organe, ona je bila rasparala, da bi mogli to platno da iskoristiti za razne kapice, venkice, šta je znam, da bi prodala za žito, za kukuruze, da bi nas djecu shranila. Onda je došlo oslobođenje, sada vam kažem, velike nade. Mi smo posle oslobođenja jako isto teško živjeli. Jer za vreme okupacije je mogla da prodaje to, a za vreme posle oslobođenja nije mogla ni to. Jer mi smo bili jako mladi da bismo zaključili u neki posao da bismo imali plan. Onda smo krenuli po skojevskoj liniji da radimo kao skojevci, razna društva, pevačka, predstavljačka, sve je tu bilo. I onda sam ja pošla na tu omladinsku akciju okopavanje kukuruza. To je trajalo negdje, mislim, mjesec dana. Ja sam odmah tamo organizovala tu kulturnu grupu, pravila predstave, tako da ja stvarno nisam okopavala kukuruz. Bila je Leskovačka, Vranjska brigada i Kragojevačka i Kruševačka brigada. To je bilo jedno sjajno druženje, lepo. Bili smo u Vojvodini i selo Katarina. Selo je bilo tako da su i tri klavira bilo u selu, mislim. To su Nemci se pobegli, ostavili to selo prazno. I tako dalje. Kad sam se vratila sa akcije, ja sam odmah u tom domu omladine, ja sam bila tu, pa mogu spravo da kažem, glavni organizator svega toga, tog omladinskog pozorišta. Onda su se pridružili školarci, Čkalja, Đuza, veliki broj, Puzić, moj čovek, puno ljudi, puno mladih ljudi koji su hteli da budu u tom omladinskom pozorištu i sećam se prve predstave, zvala se Misija Mr. Perkinsa u zemlji Boševika. To je bila jedna od naših prvih predstava. Kroz taj rad omladinskog pozorišta stvarilo se ujedno i to amatersko pozorište kao sve više prerastalo u jedno gradsko, u okviru gradskog pozorišta. I tako svi mi smo iz tog omladinskog pozorišta prešli u to gradsko pozorište koje je zvanično dobilo status 1. maja 1946. godine. Odatle idemo i radni staž. Više se ne sjeća koja predstava je bila. Ali smo mi i pre toga igrali sve tu predstavu. Onda se tu igralo. Ja sam tu bila do 1947. godine.
Sad vam kažem, narod je išao, valjda su tražili neke nove sadržaje, nešto što je ratom bilo sve ljudima uskraćeno. Verujte, to su redovi bili ispred pozorišta da bi se dobila karta da se gleda predstava. Ja se sećam iz tog vremena, ja sam bila vrlo mlada, sam igrala gospođu ministar, ali vrlo mlada. Ja čak mladu ženu u to vreme nisam umela da igram, jer sam svi imala neko odmah strinke, babi, tetke. I sećam se, u gledalištu ja sam uzela karte, moje dve babe su bile. Baba Dara Ćočina i baba Dara Šebekova. To su moje majke, tetke. I baš u momentu kad Ninković pita ministarku, a imate li ljubavnika? Onda će Dara Šebekova da kaže Dari Ćočin. Jao se ja, Dara, vidi našu radu, ali potpuno glasno ne pukla noga da Bog. Eto, tako je publiku ono vreme komentarisala na razne događaje, u samoj predstavi. Onda je jednu predstavu u to vreme gledao pokojni Masuka, jer nismo ni znali da je tu, nisam ni znala tu veličinu, i onda Masuk, on je bio direktor Dramatičkog pozorišta, gledao je predstavu Dva Ludostrovskog, veće, nemojte mi, možda ću i pogrešiti, Kola mudrosti i Dva ludosti. On je posle predstave došao tamo u naš jednu prostoriju gde smo se mi ovako kupljali i tražio da me vidi. Ja sam opet igrala tamo neku tetku, nešto budi bok s nama, više se ne sjećam šta. I odmah me je pitao da li bi ja htjela da dođem u Niško pozorište. O, Bože dragi, pa to je bilo strašno, šta ću ja tamo, moj grad, moj Kruševac. Nisam ni znala šta to znači. Onda se tu našao Puzić koji je rekao, kako da ne, jom je prosto ugora, ići ćeš nego šta, pa to je veće pozorište, pa ti si talentovan, starat ćeš, pravit ćeš karijeru, jer oni su kasnije svi otišli na školovanje, a ja sam ipak ostala tu. U Nišu? Da, ne, u Kruševcu. I ja ovde, bila sam godinu dana, tamo član Niškog pozorišta, sada me kaže, ja sam otišao u Gojzaricama. Za mene najveća atrakcija je bila da se fuljem od upravničke kancelarije tamo do zadnjih prozora. Upala sam u pozorište koje je imala jednu tradiciju, koju su bili i velikani, recimo pokojni Dragutin Todić, on pa prazno, kao glumac. Bilo je tu mladih ljudi. Ja sam tu teško mogla da se snađem jer su mi davali da igra mlade uloge, mladih žena. Tu imate. Pa šta sam imala 21 godina? A ja prosto to nisam znala, mučila sam se, dobila sam Saru da igram u Dva Cvancika, pa se treba da igram u skromnu, ja da je bilo neko ovako džambiruša, ja bi to lepo odigrao, ali tu skromnu Saru ja sam jedva odigrao. I tako sam ja tu bila godinu dana, onoliko koliko mogu radila sam, čak kažu da sam neke stvari dobro radila, dobro sad to ja ne moram da budem sudija, i onda su... Pošto sam ja u to vreme bila skojka, pa ste to već bila 48. godina. Neki tamo, šta ja znam, ljudi iz komiteta, iz Kruševca, rekli, što da ona ide tamo da nešto radi za Niško pozorište, što ona ne bi se vratila pa da tu stvara, da tu radi. Jednog dana je mene pozvao moj upravnik u Nišu i rekao, Radmila, ti si po milosti Božoj premešten da se vratiš u Kruševac. I ja sam se normalno vratila. Tu sam igrala i dalje. Odmah se uključila u taj repertoar, za mene to ništa nije bilo strano. I to je već bila negde skoro 49. godina. I ja se tad zaljubim u mog čoveka. Na smrt! On ili smrt? Neverovatno. I Boga mi, ja se ljubim za mog čoveka 50. godine. Mi smo to zajedno stvarali, radili, divno radili. To je jedan period na čelu sa Borom Mihajlovićem, opet moram da ga istaknem, velikim učiteljem svih nas glumaca koji smo otišli iz Kruševca. I dan danas što nas je on naučio, mi to znamo na najbolji način. Naš Čika Bora, koga ćemo, dok traje naše sećanje, mi nositi. I onda je počelo da se zucka,
Mnogo priča. Ne, ne. Dobro. Onda je počela da se zucka kako uvijek se nađu pametni ljudi pod znakom navoda da šta će nama pozorište? To je stvar koja se ne isplati, mi tu ništa ne dobijemo, to je investicija koja je to tako što je. A mi smo već duboko zašli u taj posao. Jer smo se opredelili na neki način svojim postojanjem, svojim igranjem, svojim uspjesima opredelili za nešto što treba da nam bude budućnost. Moj muž je po profesiji zubar, a on je ipak kao amater veliki došao da taj posao radi. I onda smo mi počeli ozbiljno da razmišljamo kako bismo mi njega otišli. To je bila katastrofa. To je bilo nešto što ne mogu da vam kaže. Otići iz svog rodnog grada, ostaviti svoje majke, svoje kuće, svoje domove, ostaviti svoje roditelje koji nisu bili na neki naročiti način zbrinuti. Mi smo bili neki izvor zarade koji su njima omogućavali da oni, pored nas, te svoje dane prožive malo bolje i tako. To je bilo strašno. Ali smo ipak mi, zahvaljujući ovim, možda sad im hvala što su baš tako postupili, morali da odemo. I onda smo mi počeli da gledamo gdje ćemo, šta ćemo i kako ćemo. U to vrijeme već je uveliko dolazili redni Niški, režirali predstave kod nas i znali su kakav je raspored glumaca Kruševačkog pozorišta. I Boga mi, pošto se tad bilo pozorište ugovora, sklapali se slobodno ugovori, Ljubiša Ruži, tadašnji upravnik, jednom prilikom bio, gledao i ponudio mom čovjeku da mi dođemo u Niš. I mi se rešimo, odemo mi, posle nas su došli Zorica i Buda, došao Đorga, došao Šanu, red je da ih pomene se, koji su došli, tako da je Niš dobio jedno 7-8 kvalitetnih glumaca u ono vreme, iz Kruševca. Mi, to je, šta da vam pričam, mi smo otišli bez stana, bez ičega, ostavili sve, čudno vreme bilo. I mogu da vam kažem da su glumci u svim varijantama bili sirotinje. Ne znam koliko sad to zvuči kada ovo kažem, ja se ne želim ništa, molim vas. Ja sam svoj život htjela onako kako sam ja htjela. Prema tome, ja da se rodim još jedan put, verovatno bi se predelila za ovaj posao, možda pod nekim drugim uslovima. Možda bi drugčije neke stvari postavila, ne bi ovako. I onda smo mi krenuli posao. To je bilo najvažnije. Najvažnije šta ćemo mi igrati, šta ćemo raditi. Naravno, bili smo svi mladi. Kruševac ima izuzetno lepe ljude. Moj muž je bio izuzetno lep čovjek. Tako da su na velika vrata smo ušli u Niško pozorište i počeli da igramo punom para. I to je urodilo plodom. 59. godine je bila u Nišu predstava napravljena autobiografija od Nušića koju je dramatizovao Mihic. Mi u to vreme nismo bili sigurni šta smo tu uradili. Tako kad smo i pošli na Sterino pozorje i smo se plašili, jao, šta li će da nam kaže. Međutim, mi smo napravili bum. Ali sa tom predstavom, to je nevjerovatno kako to režirao pokojni Saša Glovacki, on je tada jedini dobio Sterinu nagradu, a moj kolega, Đoka Vukodžić, koji je sjajno igrao tog Nušića, dobio samo jednu sliku, naravno nagrade su dobili po nekom redoslijedu druga pozorišta, jer mi smo bili Niš, pa to je čak tamo Bugarska, nije ni važno. Nekad sa puno ogorčenja o tome govorim, jer je to ipak bio sve lokalizam, a ovamo je bilo sve glavno. Ali mi smo napravili izuzetnu predstavu. Ja sam igrala tu jednu vračaru koju nisam mogla da rešim do poslednjeg momenta, jer Nušić nije davao mnogo mogućnosti toj vračari, ali ja sam htjela više od toga. I ja se sećam da sam moju majku molila da mi ona kaže kako su to nekad u svoje vreme stare žene, kad dete mnogo plače, a ona mu tamo neka stara baba prebaje nešto, uglevlje, žar, mašice i šta ja znam, i dete kao prestane. I ona je meni ispričala tu bajalicu i ja to naučim, tu bajalicu, kako se to radi, tamo neke suđaje sebe i ja grunem, neki bakratu, to se bila atrakcija. Verujte mi, ja nisam mogla da završim tu priču od aplauza.
Mi smo ovde, posle smo iz Novog Sada došli i gostovali u Narodno pozorište, 19 puta se zavisa dizala. Kao otkuda takva predstava da se napravi tamo i tako da. I evo, kad smo već kod toga, za 40 godina efektivnog rada, jer sam samo stigla tada odem na Stjelino pozorište, nikad više. Velika nepravda. Velika nepravda. Nego da se vratim na priču posle autobiografije. To je bila 69. godine. 60. godine, ja i moj čovjek dobijemo poziv. 59. godine, hvala. Dobijemo poziv da dođemo u Beogradsko dramsko pozorište. Pošto nisu mogli da nam stan daju ono vreme, to je bilo ipak nemoguće. I tog momenta nisu kao videli repertoar za mog čoveka. Onda se mi dogovorimo da odem prvo ja, da budem, a da će on kasnije doći i zbog stana i tako smo mi to se ugovorom, sve ugovorno. Ja sam bila 25 godina glumica pod ugovorom. I ja pređem u Beogradsko dramsko pozorište, tu sam bila dve sezone. Vrlo uspešne sezone, verujte mi. Vrlo uspešne, bar za mene sezone. Uklopila se divno. A kako upravo u to vreme bio upravnik pozorišta Bakočević, nije ispunila svoje obećanje, ja sam rekla ovako, moj život i mojim životom upravljamo samo ja i moj čovjek. I ja sam se lepo digla i vratila se u Kinš, što za moje kolege to bilo nepojmljivo da ja iz Beograda se sad vraćam u Niš. Ja sam se lepo vratila, nastavila tamo, došla u moju kuću, nastavila posao, kao da ništa nije bilo. I trebalo je da prođe još 8 godina da bi jednog dana opet na poziv, to je bila 69. 70. godina, u isto pozorište pozvani bila je moj čovjek. I mi se rešimo. Pazite, to je velika hrabrost bila u to vreme ostaviti sve, stan, centru, kola, prve plate. Šta sam htela, to sam igrala, sve to ostaviti krenuti. Ja sam to uradila sa mojim čovekom. Imali smo tu nesreću, se moj žena razboleo, imao jednu operaciju, on je prestao to da radi, ja sam i dalje radila i onda je sve krenulo. Aleksandar Đorđić, moram reći po mene, dao mi je veliku šansu onda da igram u Levacima njegovim, da igram prozeiranik u Živku Štrbu, jedna fina drama, bila Vihić. Taj Vihić je uvek za mene pisao po meri, moram da vam kažem, kao kad pao da ladnu pivo. I prvo sam to radila, pa sam onda radila Levake, igrala sam tu jednu kućnu pomoćnicu. Eto sad, ja nisam ni znala tu su tehniku, ja sam onako kako sam to zaigrala i to je bilo vrlo zabavno. Pazite, ja trajem do dana današnjeg što se tiče televizije. To je 20 godina. Ja nikad nisam imala problema, nikad. Ja sam mnogo snimala, ja sam mnogo uradila. Vrlo mnogo. Ja verovatno da sam sve ovo uradila negde u belom svetu. Gospodine Ranko, vi biste helikopterom došli danas kod mene da ovo radimo. Ajde, izvolite, ajde da vas ponudim jednom... Vašim helikopterom. Mojim helikopterom. Međutim, glumci nikada nisu išli ni za kakim... ja ne smijem, moram da pričam, ja ću posle malo. Ni za kakim materijalnim dobrima, nema bogatog glumca. To nama nikad nije bilo važno. Važno je uvijek bilo to što se uradi, bar za mene, ali... Uglavnom je tako, sa svim glumcima. Ali duže vreme kad čovjek svodi neke račune, gde je bio, šta je radio, ispada ništa. Vi ste malo pre u našem privatnom razgovoru ste rekli ste, to je lepo kad čovjek traje na televiziji, pa kad publika zavoli, jedino, verujte mi, jedino što je ostalo od svega toga, da je to. Ajde, pitajte me sad nešto. Živeli. Interesuje me ovo, to je vaša rakija. Pa ja to dobila od mojeg sestrića iz Soko Banje, ali je
Vidite kako je savršena, kao da pijete francusku kavu. Neobično. Od čega to? Od čega rakije? Od šljive. Vidite kako je lepša, sjajna. A i slatko je vaše? Ima je slatko. I to je... U stvari, to je meni poklonila moja prija Mila. Tu ne zna svako da napravi to slatko druže. To je jedan... Evo, to danas, ko to radi, više pravi slatko druže. Od druža, to znači od latice? Od latice. Inače, ja pravim od svega slatko. Ja volim stvari. Ja sam i za vas u vašu čast napravila pitu. U stvari, u strudlu od trešanja, to se najatraktivnije. Ovako trešnje su sad stigle i hlebaju. Pa znate, mi kad smo dogovarali se oko ovoga razgovora, meni je nekako mi se podrazumevalo da ćemo smo to napraviti ovdje kod vas. Ne negde u pozorištu i negde, nego jednostavno ovako, jer s vama je čovjek strašno blizak. Ne mislim samo mi koji se tako bavimo nekako tim poslom, nego mislim i na publiku, na sve. Vi recimo nemate oko sebe onaj nekakvi patetični oreol, ono kad vi prođete pa kažu, jao vidi je glumica. Ono svi kažu, jao evo nafta rada. Nekako vas ljudi, strašno ste bliski ljudima, osjećaju vas prosto svojim, to je... Mora da je, nije lako verovatno tako živjeti, ali mora da je lepo. Pa... Znate šta, kompliment jeste kad mi recimo moji stari znanci, pa čak i školski drugovi, sa kojima sam odrasla, familija, kaže, pa ti se ništa nisi izmenila. A ja se pitam, zašto nisi izmenila? Ja radim svoj posao profesionalno kao što vi radite svoj, ovi ljudi koji sad to radi s njima, da se radi svoj posao. Ništa od toga nećemo, ništa praviti, nešto. To što je moj posao izložen toliko javnošću i što može svako da da svoj sud o njemu, to je već druga stvar, znate. Ja lično mislim da svaki umetnik, to je moje pravilo životno, mora da vodi račun o svom ponašanju i onome kako živi danas. Morao bi da vodi račun. I znate šta, najstrašnije u pozorištu je kad publika zviždi glumicu. Onda bi morao da menja profesiju. Meni su svi jednaki. Moja publika za mene sva jednaka. Ja hoću svu publiku. Prema tome, to je to što vi kažete. Publika zavoli. Dobro, ona zavoli, jer mene zavola publika i kroz uloge, kroz ono što sam ja sve pružila njoj, kroz razne serije, kroz razne pozorišne predstave. Ja sam toga mnogo odigrala. Ja sad vam pričam. Ja sam samo ministarku odigrala oko 500 puta. To je strašno mnogo, verujte mi. To je užasno mnogo. To je jedan put, 40 godina. Pazite, ja sam već 6 godina penzionerka. Ja 6 godina radim intenzivno preko toga što sam 40 godina radila. Kaže, kako ti to radiš dobro? Pa radim dobro i račun da još oniš 46 godina. Strašno mnogo. I sad vidite, kad razgovaramo o pozorištu, mi je recimo jako žao na moje mlade koleginice, koje nemaju šansu da toliko rade. Znate, a ja sam... Cijelo to vrijeme, dok sam bila mlada glumica, i u Nišu i Krušu strašno mnogo igrala. Ja u Nišu nisam znala kako večer izgleda. Verujte mi, nisam znala kako zvuči. Izgleda pola osam, uveče nisam znala kako izgleda. Ali je to blago moje koje sam ja stekla. Glumac, samo kroz taj ogroman rad može da stekne, ne rutinu, nego nešto što ga činim, da ne bude baš taj, eto tako običan čak sam. Znate, ne može glumac koji sedi 4 godine, da, sa jednom ulogom pokaže sve što zna. Ne može, nije svaka uloga važna u pozorištu. Znate, vi imate velike glumce za koje kažete, on je odigrao to divno, pa je odigrao to divno, a onih 50 koji je odigrao nisu bile divne. Ali ga publika zapamti po nečemu što je bilo veliko, što je bilo grandiozno. Da, to je jedan deo priče, a drugi deo je priča to... Znači sam ja mislio što ljudi van ljubavi prema vašim ulogama i likovima, prosto što ljudi vas lično, Radu Savićević, osjećaju u sebi bliski. Nekim koga je lepo sresti, koga nekako... Pa ja nosim taj, to, ja sam tako rođena. Ja sam, priznajem, ja sam mnogo toga naslijedila od moje majke. Verujte, moja majka kad nije imala ništa, ona je pevala. To je... Ja to ne mogu da ispričam uopšte.
Verovatno sam ponela to nešto od nje, nešto što... Ona je bila takva žena, ona je to umela tako da se... Ja se sve to učila. I danas, recimo, kad doće od neku odlučujuće nešto da donese, neku odluku, ja uvijek kažem kako bi to radila moja majka. Znači, vidite, imala sam sreću da sretnem čoveka koji je uvijek imao razumevanje veliko za mene. Strašno veliko. I to je moja velika prednost. I nisam zaboljava rekla kad sam se na smrt zaljubila, sam još uvijek zaljubljen u nje. Tako. Uzmite, molim vas, poslužite se. Hoću i stalno govorite, moj čovjek. Moj Božidar Savićević. Moj se zove Božidar Savićević. Da vam pokažem, recimo, interesantno je... Dobro, nije. Evo, recimo... Sad ću da vam pokažem nešto, ako to kamera može, ja sam to kao spremila. Evo ovako sam ja bila, kad sam se zaljubila u mog čoveka. Okrenite, molim vas, prema kameri da to vidi kamera. A ovako izgledao moj čovjek kad sam se ja zaljubila u njega. To je iz predstave Lope de Vega. Malo smo igrali zajedno kao mladi ljudi, malo, nismo mnogo igrali. Vidite ovdje što sam bila lepa. Hajde malo da se hvalim. A ovo je naša zajednička slika. Iz Ivkove slave, on igrao Kalču i to stvarno sjajno, ja sam igrala tu Kevu i ja sam to rekla kad umrem hoću da nametam ovo na zajednički spomenik. Jer mi u stvari nemamo privatnih slika, mi imamo samo pozorišne slike. Mi, eto ja ne znam, ali ja i ne znam, imam jednu sliku na privatnu, na legitimaciji i tu strašno liči na Miljku Planicu. Bez veze. Eto tako. Spomenuli ste bili Gordana Mihića. On je i za vašu filmsku karijeru jako važan. Jer vi ste po njegovim scenarijima, recimo u Bubašinteru ili u Tigru, fine likove uradili. Ja svim tim mojim likovima dodam nešto što sam, evo, nekim čudom opet nasledila od svoje majke. To je neka čudna toplina koja zrači. Znate, naravno da to što ti svi fini ljudi napišu da to pomogne. Međutim, vas je baš ono stalno zapadala skoro serija tetke, tafte, babe, od babinog unučeta preko ove, ovo sad smo sve spominjali i tako. Međutim, vi svaki, koliko god su oni dramaturški, slični, karakterno bliski, a recimo kojih je video, strašno ih razlikuje. Vi nađete uvijek nijansu jednu i... Tačno. Ja sam, kad sam snimala ovaj budilnik, pa je tu bilo mnogo inserata. Mislim, na takvom mestu može da se vidi raspon jednog glumca, pogotovo ako ima mnogo tih scena. Ja sam to baš onako pratila. Ja imam jedno strašno kritično oko. Verujte mi. Ja kad gledam, ja uvijek mislim da sam mogla bolje. Da to nisam ipak sve uradila. Ja i dan danas mislim bolje da mogu. Sve što sam uradila, da sam mogla bolje. Ali ja još imam vremena. Ja sam tvrdo rešila da uđem u 21. vek i ja ću to još uvijek bolje uraditi. I onda sam vidjela kako svaka uloga je ipak drugačija. To je nešto na što glumac mora. Znate šta? Kad se snima serija, onda postoji velika opasnost za glumca. Obično se počne prvom epizodom, pa se desi iz tehničkih, bilo kakvih razloga, da ne može da se serija nastavlja prva, druga epizoda, treća, četvrta, nego recimo, šta ja znam, neki incer se snima iz pete epizode. I sad, glumac mora to, hteo, ne hteo, da dosegne do te pete, da bi znao kako će tu petu doigra u momentu kad se snima druga. Znači, to je potpuno različito od pozorišta. Potpuno, tačno. To je potpuno različito. Jer u pozorište drugo, predstava traje 2 sata, odigrali što, prošlo, prošlo. A ovo nije, ovo traje. Ovo traje, verujte mi, traje, tako da ja se apsolutno ne stidim ni jedne svoje uloge koje sam napravila na televiziji, čak i šta sam gledala taj izred Đavoljih merljove, pa sam bila uzana, pa tanka, pa mlada, pa sve. Vrlo dobro urađeno. Ja nisam čovjek koji se hvali, verujte. Ali ja imam jedan kriterij prema tome šta sam uradio. Recite, a to da ste vi dobro, ono što se kaže, prvo ispekli zanat u pozorištu. Tačno. Dakle, igrate u kontinuitetu. Tačno. Tu su živi ljudi pred vama, gledalci.
I sad na jedan put televizija, film, snima se parče po parče, skačete s početka na kraj, nema publike, ima samo ekipa. To je bila velika muka moja. Mora da je teško bilo. Vrlo teško. Vrlo teško. Pogotovo što sam ja živjela u gradu gdje to ništa se nije znalo, to me molio sam. Na radiju to što se malo snimalo, a to nije to, to nije ništa. Ovdje su bar glumci u Beogradu imali neke iskustva, pozvali ih onaj, pa malo ulošica, ali svejedno, nešto si vidio, nešto si uradio. Međutim, ja sam se držala jedno pravilo. Ja sam radila svoj posao, a oni svi su radili svoj posao. Moje je bilo da ja to onako kako smo, kako je pisac napisao, kako sam ja stvorila tu ulogu, da ja to odigram, a to kamera neka zabeleži. I nije to, to se nije pokazalo. Ja mislim, žena koja zna šta hoće i ume to da kaže i... A Bog ja, ume verite, dobro i da uradi. Da, verite mi, ja sam svoj život usmerila onako kako sam ja htjela. I to je... Ja recimo nikad se ne bi pomirila sa tim da ovdje kao mlad čovjek sedim godinama u pozorištu, a da ništa ne uradi. Meni je žao što moje kolege nemaju to neko šesto čulo da to osjeti. Pa, ipak se stigne, verujte, ipak se stigne, ja sam bila 25 godina glumica na Beogradu. Ja sam imala punih 44 godina kad sam našla u Beogradu. I živite, počinjati karijeru, jer ja sam morala ovdje da zaboravim tamo što sam radila. Pazite. Naš posao je pokloni si, pokaži šta znaš. Baš ga briga šta sam ja igrala u Nišu. Ovdje da te vidim šta znaš. A to je jako teško. Naime, baš razmišljam o tome, vi najvećim delom igrate u najtežoj vrsti, to je komedija, ipak najteže. I dok je recimo ta, sad mislim uopštena situacija kod nas, dok je to pripadalo pozorištu, pa donekle i filmu, tu se još znalo koja je to vrsta ozbiljnog posla i kako to treba raditi. Međutim, kad se to sve presedimo na televiziju, došlo je do nečeg, o glumcima govorim, došlo je do nečeg što mene jako podsjeća na ovu poplavu novo komponovanih pevača koji uopšte nisu pevači. Odnosno, došlo je do nečega što mi zovemo novo komponovana gluma, instant gluma. Gluma za nekakve trenutne poeme, trenutno dopadanje. A vi spadate u onu garnituru ljudi koja, bez obzira u kojoj vrsti komedije, od one najrafiniranije do one što bi se reklo za nas, vi ste uvijek branili tu suštinu komike kao kvaliteta. Bunda! Fifty, fifty! Prava, Lina Ilonska. E sad oceni, šta si ti, a šta je on? On je svetski gospodin. Druži se sa Interpolom. Ispada da, da je glumci koji se bave dramom isključivo, da je to nešto ovako. A mi je ovako. Međutim, naš glumački poziv, po meni, glumac koji hoće se bavi ovim poslom, mora da to radi vrlo ozbiljno. To je jedini uslov kad može i ako može sebe da dokaže. A to je vrlo ozbiljno, verujte mi. Ja ću samo da vam nešto kažem. Ja sam 2,5 godine radila za drugi program televizije, jutarnji program. Svako drugo jutro sam radila jedan, tekstove sam govorila. Znači, svako drugo jutro sam ja morala ovoliko jednu stranu teksta da naučim. To nije lako, verujte mi. Ja kad sam prihvatila to, ja sam mislila, dobro, ja ću to. Međutim, kako sam ja dublje ulazila, to sam vidjela koji sam ja to teret na svoja pleća. I shvatila sam, jedino, ako to shvatim najozbiljnije, i svaki tekst naučim do perfekcije, kao da to ja pričam, ja ću i da opstanem sa tim tekstom. Ja sam dorada pune 2,5 godine. Ja sam priželjkivala da to prestane, jer je to bio jedan ogroman posao. A na kraju pa mogu da kažem za jako malo pare. Ali to nije ni važno ovo drugo što sam rekla. Važno je ovo što, temu na koju smo započeli. Na bilo koji posao glumaste, čak i ako je treba dve reči da kaže na sceni ili bilo gdje, on to mora savršeno ozbiljno. Vi bi se složili sa Mijom Aleksićem koji je rekao da
estradu treba igrati s istom odgovornošću koji šećer. Apsolutno. Pazite, dobro ste, ja sam 10 godina radila za estradu. To je najteži vid kazivanja, verujte. To nosi sad i velika popularnost. Ne može običan glumac, ništa mislim na običan glumac, glumac koji nije mnogo radio ni za televiziju na film, da izađe ovako i da tamo pred 20.000 ljudi stane. Znate šta je to? To je atak na mozak. Ja recimo nikad ne mogu da zaboravim Mostar, nikad. Baš zato što je to trebalo izaći pred 20.000 ljudi, da smejati, da iz sve glase se smeju. To je jako teško. Tu je ovo stadion. Stadion, da bome. Recimo tu je Čkalja bio kraj. Znate? On i Mija su to radili sjajno. Mogu da kažem da sam i ja to sjajno radila. Baš zahvaljujući tome što sam bila jako popularna, svi mi smo nosili tu popularnost veliku i tako nas je publika prepoznavala, ali sve jedno to je bila velika odgovornost. To je bilo jako teško. Strašno teško. Ali morate svih tih 20.000 da pokrenete. Šta vam je? Nije ni čudo što se glumci ne bave tim poslom. To je rizik. Pa rizik, veliki rizik je bave. Čudim opet, s druge strane, nakon te stvarno serije ovaj, izraslih, komičnih likova. Vi uvijek nekako zakovrnete, uvijek iznenadite. Recimo, nakon toliko filmova i ovoga, jedan put dođe vreme čuda Gorana Paskaljevića, imate jednu dramsku epizodu od koje za čovjeku digne kosa na glavu. Ozbiljno, skoro ono, taj lik vaš deluje ko nekakva materializacija sudbine. Razilazi se! Ili ću sve da vas pobijem. Pobij, Ozrene, ima ko će da nas oživi. Mora da posjede tu snagu, a ja srećom sam uvek imala tu snagu. Ja moram da ispričam jedan moment. Pred kraj života Milivoje Živanović je igrao kod nas gore u Beogradsku Damsku, igrali smo Zonu Zamfiru i on igrao Adžiju. I tamo jedan, ja sam igrala Doku na Vodadžiku, i tamo jedan strašan sukob, to je bilo pre 18 godina, 19 koliko, jedan strašan sukob njega kao Adžije, koji ne da svoju čerku za maneta koju živ, i mene kao navodadžike, kad se ja njemu suprostavim. Mi smo to na generalnim, na probama, svim tako to, ne, na ovim drugim probama, sve sam ja uvažavala, Milivoje Živanović, ja ovaj, on je bio strašna glumče, ne mogu to da ispričam, uopće svi koji su gledali njega i ne znaju njega kao glumci predstave, ne moram ja da objašnjavam. I to je bio veliki izazov, ne, kako ću ja to? Ja se sećam, bila je generalna proba, ja sam zaigrala punom snagom tu Doku. Kad ona njemu kaže, zbamti, ađi ovaj svet je kako merdivan, jedan se kači, a drugi pa slazi. On je rekao, stani. Zaustavio je proba, rekao, pa gde si ti bila do sad? Eto, tu je ta neka snaga o kojoj glumac ili je ima ili je nema. To je ono što malo prerazgleda. Međutim, ovo o čemu pričamo, zapravo ima jedan dokaz koji je krunski, da tako kažemo. To su kamionđije. Pa nisu mi svrake popile mozak. Ostavite me kad mi je bilo najteže. Nanu livam, naninu. Još imaš obraza da dođeš da tražiš. I da imam ne bi vam dala. Nisam rekla da sedneš. Gore sed. Ako hoćeš i leži i čuči. Dubi na glavi, radi šta hoćeš. Alo, ova nema. Naime, ja ne znam lepši duo komičarski nego što su bili Paja Vujičić i Čkalja. Ono, za to je božanstvena ona inverzija onog klasičnog para debeli i mršavi. Da. Zašto? Zato jer je debeli je smešani komedijant, a mršavi je przni. A ovdje je obratno. Ovo je bio komedijant, da. I sad, s jedne strane, ta Paja ko vulkan, a s druge strane, Čkalja ko jedan cvrčak, ko jedan jedan. Njih dvojica, to je već dovoljno, samo da stanu pa da je pun kadar. E sad, vi kao treći između njih dvojice, to, mislim, nije stvar samo talenta. Znači, prvo treba fizički održati. Mislim, fizički u smislu pojave, kada su ovakva dva kalibra potpuno suprotna, koji su se sjajno uigrali. Kako ste, jeste
Ja sam se recimo uživio sam i sad imam to na, na kasetama, uživio sam kako ste vi to suvereno radili. Rekao sam, Bože dragi, dalje još se nismo ni znali onda. Rekao, da li ta žena zna koju težinu ima da reši ili to ona prosto ume? To vas pitam, da li ste znali koja je to vrsta smrtonosne u lepom smislu uloge? Poješće vas, pobogu. Dobar dan, milosti Ivan. Šta želite? Je radite šporet? Kreće od prve. A na što ide na čumur? Nije važno, gospođo, glavno je da ide. Znam, naročito ni izbrde, a? Ja, Bože, da li je to... Molim vas, šta vas interesuje? On. Kamion. I bađaj kamion. Kakav je to posao, kažete vi? Ma nije važno, uzijam te, ajde vozi. Ajde vozi kad ti kažem. Čekaj, dozvolite, dozvolite, gospođo, molim vas, mi izbor stasi. Ma beži, bre. Zajednički radimo vas. Da, znam, kakav je, šta da vozi. Ajde, vozi u moju kafanu. On ne može bez mene, gospođo, mi sportaci, molim vas. Pa sad vam kažem, nikada nisam o tome razmišljala sad što ste rekli. Jednostavno, sam verovala u ono što ja mogu. To su uvek bila dva velika asa. Sa njima igrati nije bilo lako, verujte mi. Ali to je nešto što sam ja uvek htela, što sam mislila da mogu i što sam uvek mogla. To je ono ozbiljno prilaženje posla o kojoj smo malo pre razgovarali. Ja sve što moram, to i hoću. Ja ću da vam ispričam jedan primjer. Mi smo pravili predstavu u Beogradskom dramskom pozorištu. Igrali smo inspektorove spletke Marinkovićeve. Ja sam tamo igrala jednu prostitutku. Madame se zvala, to je bila žena koja okupljala te. A Đuze je igrao tu glavnu ličnost sjajno. Verujte mi. Ali sjajno. Kad to glumac o svom kolegi govori, znajte da je prava istina. Pre svega, Đuze je takav glumac koji uvek kad radite s njim predstavu, on uvek ide ispred vas. To je nevjerovatno. Moja uloga bila vrlo mala u odnosu na njegovu ulogu. E sad, Đuze mlađi od mene po godinama, pa sam ja nekako pre stasala od njega kao glumica i po godinama i ranije sam počela tako. I ovako sam cijelo vreme mislila, pa nećeš valjda dozvoliti da on bude mnogo bolji od tebe. To mi je stalno bilo na umu. Verujte mi. Krajnji rezultat. Dobio je Đuze nagradu i ja sam dobila nagradu. Jer ja nisam smela da dozvolim da Đuze bude mnogo bolji od mene. E, to je ovo pitanje koje ste mi sad postavili malo pre. Ja prosto ne dam partneru šansu da bude, on možda bude u nekim kvalitetima bolji, ali ne može da bude mnogo bolji. Ne može ni slučajno se desiti. Jer ja to hoću. Ja to moram. To je moja profesija, to je ono zašto sam se ja opredelila da uradim na najbolji mogući način. Ali, gospođo, to hoće svi glumci, a ne uspeju svi. E pa, to je nešto sad, ono, da li glumac ima ono nešto ili nema. Vidite, i ovo moje trajanje ovako dugo na televiziji je čudna stvar. Pazite, televizija je medij koji troši glumce, koji vrlo brzo potroši glumce. Vi imate glumce, odigra jednu seriju, posle nikoga više nikoga ne uzima. A ja ne mogu sad da počnem da nabrajam, ne mogu da nabrojim šta sam sve igrala i šta sam sve stvarala na televiziji. Ne mogu da nabrojim koliko sam to uradila. I to je moj najveći kvalitet. Verujte. Ja nisam neka osoba da ja imam tamo neka poznanstva, da meni to neko tamo sprema. Bože, sačuvaj. Eto tako to je. Vi niste nikad, znači, imali tremu. Ja sam velik tremaš. Krenuli ste praktično u onom najranijem detinjstvu. Uvek sam imala odgovor. Ja tvrdim da je trema samo jedna velika odgovornost. Ja sam recimo prva u Beogradu radila monodramu, to je pisao Milenko Vučetić. Ona je 4 puta išla na televiziju, ona 25 puta igrala u mom pozorištu. Zvala se Ljubav i pronevera. To je jedna kondukterka koja tamo napravi jedan manjak
je li je tela svome detetu da napravi jednu finu večeru, kad je, jer je čerka bila odlična. I onda počinju njene životne nevolje, tako dalje. Tu je priču jednostavno trebalo ispričati. Znate šta, kad glumac igra u predstavi, to je uloga, pa tu ima i druge uloge, pa on može ima pauzu, pa može da stvarva, ali kad ti sam budeš izložen ovako 50 minuti, 60 minuti, kad govoriš gledalištu, to je takva trema od koga su noge olitske. Pogotovo ja sam trebala da razbijem lede, sam to prva radila. Mogu da kažem da ta mona, i već je onda bila postojala to takmičenje u Zemunu, nije, par kako sam ja ono vreme bila obaveštena, nije otišla na to takmičenje Monore, se za Boga u tom tekstu pričalo kako je ona kupovala, ta moja Gordana Davutović, kupovala na 100 grama salami, što je znala gde je u to vreme jedna radnica mogla tako samo 100 grama, imala je na kile i tako dalje. Kao to je bio razlog. Kad je premijera, to je režirao Dejan Mirč, kad je došla premijera, ja se kunem da mi ovo verujete. Ja sam pomislila, Bože, šta bih ja sve sad dala da mi izađe. Ja i sad ne znam kako sam prve te rečenice izgovorila na toj premijeri. Ali kad sam krenula, onda više nije bilo problema. Kad sam uhvatila publiku, ono što kaže kad uhvatiš publiku, onda više nema problema. Pa vjerojatno je cela tajna u tome vama. Treba pravi izazov, izazov po meri. Izazov po meri, da. Zato kaže moji pisci, svi koji su pisali za mene, to je bio ovako po meri izazov za mene. Stvar. Ja, znaš šta, glumac, njegov je zanat, ako možemo to nazvati zanatom, uvo i oko. Glumac mora da gleda i da sluša. Ja recimo, svaku ženu na pijaci joj znam ton kojim će da kaže. Imam oštro oko. To je nešto što meni vrlo pomaže, jer ja negde čeprkam posle po tim ženama, negde ja neku ženu pronađem po kojoj ću neku ulogu da stvorim i kako ću da je usmerim. Sve je tu, znači, samo treba videti i dohvatiti. Čudan posao, mi ljudi se bavimo čudnim poslom, verujte mi, čudnim poslom, ali lepim, ja sam zahvaljujući ovom poslu kojim se bavim, prošla mnogo, videla mnogo, dobijala cveće u svim našim republikama, na ulicama koje više nisu, lepe uspomene iz tog vremena imam, moja recimo, želja u mladosti je bila da budem glumica u Sarajevu. To mi nećete verovati. Bio je neki Bora Jevtić i bio u pravnoj pozorišta. I u to vreme smo mi po mesec dana gostovali, recimo sa Krušovačkim pozorištom u Nečkoj Banji. Sada možda otidemo na jedno gostovanje. Mesec dana. Verujte mi. Odmah posle rata smo igrali na terasi Kupatila, predstave Molijera, Bože, šta je taj Bora Mihajlović radio sa uvražnim bolesnikom? Pa to bi bila predstava jedan put. Verujte mi. Zahvaljujući baš time što se bavim ovim poslom. Sve sam bila. Čuvene turneje Niškog pozorišta po mesec dana po Slavoniji. Su bile lepe stvari. Ja Makedoniju znam u prst. Ja Kosmet, to je bio taj region. Ja Kosmet, svako mesto na Kosmetu znam. A to za sve zahvaljujući poslom koji sam se bavila. I to je lepo. To je lepo u mom poslu. I tvrdim je danas da materijalna strana nije dominantna u mom poslu. Nesreće je to što ja danas na apsolutno, ali ne na kraju, ja ću tek igrati, ja to tvrdim, ubrajam se tamo u neke čistačice po penziji iz Jugobanke, ali to nije najstrašnije. Ima i strašnije stvari. Živjeli, gospođo. Živjeli, ja ću poslije da popijem. Još malo da pričam, ako treba, pa ću poslije da popijem. Eto tako, Ranko. Što se mene tiče, sve ste mi ispričali.
šta imate, šta, o čem bi još mogli? Mislim, šta je ostalo još kod vas? Pa je, šta znam, evo ovako, da, za kraj. Pa li snimate? Ovako, za kraj. Kad sam bila deta, da se vratim, ja sam bila ovako, ovako spavalica. Ova sam da spavam. I sjetio se majka, kad me budila za školu, ne govorila, ajde, znaš li su majke tad u to vreme znale da tepaju svoje deci? Ajde, milo moje, ajde, čedo majkina, ajde, ajde, majkina devojko, ajde, ustani, ajde, majka će ti kupi to, ja sam sve znala da to niste, ali nikad nimala to da mi kupi, ajde, to i to, ali, pa se onda da vrati, pa me opet budi, pa ja sam bila jedno žensko, pa sam se mazila, pa šta znam, i recimo, posljednji adult je bio, ajde, tetka Desa će da te vodi za Beograd. Ja sam odmah ustajala, hoću da kažem, i tad sam volila Beograd. Ja volim Beograd, tu je moj dom, moja kuća, i stvarno mi je lepo ovdje. I Beograd vas volim. Pa baš lepo. I ako je kraj ovo, da kažem nešto ja. Mnogo sam tužna u stvari. I sve ovo što se dešava, teško mi tako pada. Imam utisak. Kad bi svi ljudi u ovoj našoj zemlji koja samo 5 dana rekli neću nikoga da mrzim, da bi sve bilo drugačije.